Od početka godine u saobraćaju je život izgubilo 26 osoba starosti do 30 godina, a upravo ovu kategoriju mladih učesnika u saobraćaju nadležni prepoznaju kao naročito rizičnu i pridaju joj posebnu pažnju. Iz tog razloga u našem gradu je organizovana tribina o bezbednosti mladih u saobraćaju, na kojoj je poslata poruka koliko želja za dokazivanjem u kombinaciji sa neiskustvom u vožnji mogu da budu kobni. Crna statistika pokazuje da su od početka godine u saobraćaju poginule 204 osobe, a iz Agencije za bezbednost saobraćaja poseban akcenat stavljaju upravo na mlade kao rizičnu kategoriju i apeluju na njih da za volan ne sedaju pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci, kao i da koriste zaštitnu opremu. Od 26 mladih poginulih ove godine, njih 7 bili su vozači putničkog automobila, dok je 9 vozilo moped ili motocikl. Mladi jesu ugrožena kategorija učesnika u saobraćaju. Mladi najčešće stradaju danima vikenda, to su petak i subota. Za njih jeste karakteristično da oni stradaju nakon 11 časova uveče i ono što je posebno problematično jeste da najčešće stradaju u velikim grupama. Sama želja za dokazivanjem u kombinaciji sa nedovoljnim iskustvom za volanom predstavlja problem i predstavlja zaista veliki rizik. Pored mladih, nadležni i roditelje prepoznaju kao ključan faktor za povećanje bezbednosti, te i na njih apeluju da obrate pažnju na obuku svoje dece i iskustvo u vožnji i podsjećaju da saobraćajnih pravila treba da se pridržavamo zbog bezbednosti svih, a ne samo zato da ne platimo kaznu. Mi sada, nažalost, imamo slučaj da mladi kada dođu u autoškolu, u tom trenutku pitaju da li je obavezno da se vezuje sigurnosni pojas. U Republici Srbiji se sistemski radi poslednjih godina i zaista krećemo od najmanjih nogu, od vezivanja deteta u autom sedištu, zatim kroz edukacije, kroz osnovnu školu. Hoćemo da stvorimo bezbedne generacije i upravo ova aktivnost koju danas provodimo u Subotici zajedno sa gradom jeste jedna od akcija kako bi stvorili bezbedne generacije. Sa tim da su ugroženi, ali i da istovremeno i ugrožavaju druge učesnike saobraćaja, slažu se i mladi koji su uzeli učešće u tribini i napominju da je pored edukacije veoma bitna i zapraćena sankcija. Pa mislim da se pretjerano koristi telefon tokom vožnje. Ne znam, voze u velikoj meri u alkoholisanom stanju. Mislim, imala sam više primjera i mojih nekih poznanika koji su stradali u alkoholisanom stanju kada su vozili, tako da eto, mislim da su to dva glavna razloga. Ovo doba godine prepoznato je kao period kada su mladi najopušteniji, napominje gradonačelnik Stevan Bakić i ističe da se Subotica ne može pohvaliti statistikom, jer dok je na republičkom nivou udeo mladih u ukupnom broju poginulih iznosio 19%, na teritoriji grada bio je čak 29%. Što se tiče kao vozača u saobraćaju, tu je katastrofalan podatak po pitanju mladih stradalih u saobraćajnim nezgodama je 59%. Vreme je da svi zajedno uložimo napor i podignemo svest po pitanju bezbednosti učesnika u saobraćaju. Tribinu su organizovali Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije u saradnji sa Savetom za bezbednost saobraćaja grada Subotice, a uskoro se očekuje i usvajanje izmena zakona o bezbednosti saobraćaja kada će biti definisani upotreba trotineta kojih trenutno u Srbiji ima više od 200.000.